Dobro, kada smo razmišljali kako da započnemo ovu promociju, imali smo nekoliko ideja, ali Ivan je sad bio originalan, tako da evo, ovako započinjemo promociju. Dragi prijatelji, dobrodošli na svečanu promociju romana Ivana Gmizdića, master istoričara iz Karlovčića. Nešto kasnije ćemo predstaviti njega i njegov rad. Hvala vam što ste u ovolikom broju i čini mi se, bar koliko sam ja ovde u Kulturnom centru, a i ti Nevena, čini mi se da je ovo najposećenije književno veče za 4,5 decenije koliko Kulturni centar Pećinci postoji. To svakako govori u prilog tome da smo pravog čoveka našli za ovako nešto i nama je drago što evo nepunih mesec dana odmah nakon izdavanja knjige, možda malo više, imamo nekako priliku da baš u Pećincima na teritoriji opštine gde Ivan i živi promovišemo upravo njegov rad. Na početku smo čuli polaznika studija za muzičku edukaciju i obrazovanje Kulturnog centra Pećinci i vanrednog učenika muzičke škole Petar Krančević u Sremskoj Mitrovici, Miloša Stankovića, sasvim slučajno se preziva Stanković. On se predstavio sa sonatinom u C-duru, prvi i drugi stav, Daniela Stabelta. Njegov mentor je Branka Savić, a zašto smo baš hteli da sa harmonikom otvorimo ovo veče? Upravo zato što je to hobi našeg autora, tako da je to bilo malo iznenađenje za njega. Svečana promocija romana našeg gosta, ali u ovoj ulozi domaćina Ivana, realizuje se u organizaciji dve ustanove, Kulturnog centra Pećinci i Narodne biblioteke u Pećincima, pod pokroviteljstvom Pećinačke lokalne samouprave i Ministarstva za kulturu i informisanje Republike Srbije, u okviru projekta koji nosi naziv Sajam kulture mladih na selu. Domaćin ovog skupa, zapravo smo svi domaćini ovog skupa, obratit će nam se direktor Kulturnog centra Pećinci, Jovan Debrnja. Izvolite, direktor. Hvala vam. Dragi poslovaci kulture, kulturnog stvaralaštva, pozdravljam vas i drago mi da ste došli u velikom broju. To je znak da smo uspešni, da radimo u pravom smeru, da njegujemo mlade talente. Iz raznih oblasti večeras sa nama je naš mladi pisac, Ivan Gmizdić, a znači imamo i druge aktivnosti i akcenat Kulturnog centra Pećinci je prepoznatljiv i van granica naše opštine, baš po tome što negujemo mlade i oni su nam ciljna grupa. Ovom prilikom bih samo podsjetio da, kako je Sloba rekao, večeras je ujedno radimo i projekat Sajam kulture mladih na selu, gde smo akcenat bacili baš na mlade, odnosno da damo šansu mladim talentima da se iskažu i da oni budu ti promoteri naše opštine i van granica naše opštine, pa i naše Lepe Srbije. Nadam se da će tako biti, za sada smo veoma uspešni za ovih 5 godina koliko nas podržava Ministarstvo za kulturu, informisanje Republike Srbije, lokalna samouprava, znači prepoznali su taj naš dobar rad, mi ćemo nastaviti dalje tako, do sada smo imali 3 lepe prezentacije knjiga, odnosno književne večeri. Prvi je bio naš mladi Slobodan Panić, pisac iz Pećinaca, zatim smo imali mladog pesnika Jovana Stajčića iz Kupinova i evo, treći je Ivan Gmizdić, i nadamo se da ćete večeras uživati zajedno sa nama. Ne bih mnogo dužio, pošto će biti tu više i Ivan je tu glavni zbog koga smo se mi okupili, samo da vam poželim puno uspeha u daljem radu, da i ostali koji su tu imaju ambicije da pišu, da stvaraju, evo šta se kako to može se radi i da se bude popularan i ako se ne bavimo nekim drugim stvarima nego i pisanje. Ivane, želim ti puno uspeha u ličnom, porodičnom životu, tebi i tvojoj porodici, da budeš uspešan na poslu, na ponos tvojih najmilijih i svih nas koji te pratimo i volimo.
Hvala vam svima i živjeli. Hvala direktoru Kulturnog centra, a organizator ove svečane promocije jeste i Narodna biblioteka u Pećincima i s tim u vezi sa nama je direktorka Nevena Najić. Poštovana publiko, dragi gosti, čast mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime biblioteke. Sloba je u pravu, zaista nikad nismo imali promociju, evo ja sam ovdje već 10 godina sa ovolikom posvećenošću i nadam se da je to trend u budućnosti, da ćemo tako i nastaviti. Ja ću iskoristiti priliku večeras da i vam uručim počasnu člansku kartu biblioteke. Ivane, izvoli. Ovu knjigu Ivan je postao jedan od naših najmlađih zavičajnih pisaca, a upravo je negovanje zavičajnosti osnovni cilj i misija svake ustanove kulture na teritoriji gdje ona postoji i gdje funkcioniše. Ivan, ja sam sigurna da ovo nije jedino i posljednje što si ti napisao i da znaš u svaku buduću tvoju ambiciju u tom smislu pisanja biblioteka će podržati kao izdavač. Ja ti još jednom čestitam i želim ti uspjeh. Hvala. Svi zapamtite ovaj dan kad je direktorka biblioteke obećala ovo Ivanu, tako da Ivane slobodno pokuca na vrata i dođi u biblioteku. Važno je ovo što je Nevena rekla, prosto čućete tokom razgovora i zašto Ivan imao muke sa izdavačima i tako dalje, ali o tome ćemo kasnije. Ono što bih ja iskoristio, dve ustanove organizuju jedan ovako lep događaj, a mi smo razmišljali kako mi Ivanu da se odužimo za ono što on nama čini. I onda smo došli na ideju, pošto sam se malo bavio njegovim interesovanjima, uzorima i tako dalje, došli na ideju da dosta je zapravo čitao Dostojevskog i on je uticao na to kako će, kuda će i tako dalje. I ovo iznenađenje smo uspjeli baš da prikrijemo. U pitanju je komplet knjiga koje smo uspjeli da dobijemo i na vreme je sve stiglo. I ja ću zamoliti evo Nevenu da mi samo pomogne. Dakle, ovo je mali znak pažnje za tebe. Evo, izvoli. To je samo mali znak pažnje od Kulturnog centra Pećinci i Narodne biblioteke. Čuli smo da već tata je već rekao imamo Dostojevskog, ali poslužit će. Eto, to smo sad obavili ovaj uvodnik deo, čuli ste kako i šta, čućete još mnogo zanimljivosti što se tiče našeg razgovora. Mi naš razgovor nismo planirali, niti nemamo spremna pitanja, prosto ja bih kao moderator ove večeri da kažem da mi je izuzetna čast što imam priliku da razgovaram sa osobom koja je nekako uspjela da izađe iz svih bitki koje su se dogodile do dana današnjeg, i to kao pobjednik, i on je samo jedan primjer kako bismo trebali svi da se rukovodimo. Nismo mi došli ovdje da pričamo o knjizi, najmanje će reći biti o knjizi, ali danas ćete upoznati Ivana na neki možda drugačiji način, nećete se vi fudbaleri naljutiti ako malo odstupi od sporta i bude malo s nama ovdje u umjetnosti itd. Ja kad sam pravio to kako ću da vam ga predstavim, napisao sam prirodne nauke plus sport plus istorija kroz književnost. To je neka matematička formula onoga što je on. Iako je više bio nekako okrenut prirodnim naukama, ipak je sport tu negdje bio od malih nogu, a onda se sve nekako preokrenulo, ode ti u istoričare, pa dobi zvanje master istoričara i nekako si sve te svoje ciljeve ostvario, evo sad do 28. godine, a sad je pravi dan da ostvariš i onaj najglavniji. Ja se nadam da ovo nije prva u nizu promocija koju ćemo mi organizovati. Znači, tamo negde u martu 28. marta, pre 28 godina, Gmizići su imali lep dan, obradovao ih je malo dete i nazvali su ga Ivan, nisu ni znali da će on jednog dana biti, pa sad već mogu da kažem, pisac. Zavičajni pisac, ako ništa drugo. Ivane, dobro nam došao i evo, ono što si mi nekako rekao sad usput, pa nisam baš očekivao ovoliko ljudi. Da, dobro večer svima. Teo je prvo samo da se zahvalim Narodnoj biblioteci i Domu kulture što ste omogućili, da kažem, ovaj skup,
ali posebno se zahvaljujem publici koja je došla, iskreno nisam očekio u ovom broju. Ja ovdje treba se rasplaćati. Ne, stvarno, ovaj poklon, baš, mislim, ostao sam bez teksta, a rijetko se dešava da ostanem bez teksta ovog puta, skroz prima se, bez jedne jedine riječi. Samo mogu da kažem hvala, nisu dobro. Rekao, ako ja stanem, ti samo nastavi i tako dalje, a onda smo u našoj komunikaciji utvrdili pravila naše komunikacije i rešili smo da se jedan drugome više ne zahvaljujemo, jer je u jednoj poruci, u jednom danu bilo 1000 hvala, što opet govorim nekom njegovom vaspitanju i hvala roditeljima koji mogu da se ponose ovakvom osobom. Ono što je interesantno, tvoja biografija u knjizi, kad sam uzeo knjigu i video tvoju biografiju, pa nisam nešto stekao utisak, evo vidite koliko je to biografija. Da ćemo mi imati o čemu da pričamo i da nešto više mogu da saznam iz ove biografije. E onda sam se družio s njim par puta, pričali smo na razne teme i tako dalje, i u stvari sam shvatio da on zapravo nije ni hteo u toj knjizi da predstavi sebe u pravom smislu reči, nego upravo kroz ono što piše. I to je lepo, Ivane. Ali kad je u pitanju tvoja biografija, zanimljivo je. Dva mesta stanovanja, dve škole, dve potencijalne karijere, dva pokušaja da se izda knjiga. Sve se to dešava u 20. godini. Nekako simbolično sve. I nekako mi je bilo zanimljivo to što ti u 20. godini imaš ideju da napišeš knjigu, ne znaš ni šta, ni kako, ni kako će to da izgleda, da li to može, a onda s druge strane se desi upravo taj gaf da imaš muke sa izdavačima. Znači, da bi se izdala knjiga, potreban je izdavač, i prvo što pitamo ko je izdavač te knjige, ja kad sam te pitao, ti si rekao, sam sam sebi izdavač. Te muke sa izdavačem koje si imao, kao i u svim mogućim, pogotovo u sportu koji ti je takođe blizak, ima toga da menadžeri svašta nešto rade ne na svoju ruku i tako dalje, a onda se desi to da ti skupljaš taj novac, pišeš, završiš knjigu u 20. godini, taman da se izda, izdavač odleprša, nema ga. Da, razumijem, skroz sve pitanje s tobom. Pa što se tiče knjige, teško mi je to da objasnim, jer verujem da je ovdje dosta ljudi pročitalo, ne da verujem, nego znam da je dosta ljudi pročitalo i kakav je utisak ostavila knjiga. Ne želim da ispanim se sad nešto kao hvalim ili nešto sebe dižam u neke visine, ali interesantno je kako je došlo do te ideje. Nikad nisam razmišljao da ću da postanem pisac, niti nešto slično u tom da bilo šta napiše, nikad. I uglavnom sam imao sklonost prema prirodnim naukama, međutim, valjda to tako Bog hteo, kad sam završio srednju školu, nisam upisao fakultet, baš zbog fudbala, mene fudbal obeležio, stvarno kao čovjek, dosta je on uticao na moj život i obeležio me kao čovjeka, i ne bežim od toga i drago mi je što je sport sastavni deo mene, ali, na primjer, kad sam završio srednju školu, dve godine ništa nisam upisivao i što kažem, pokušao sam tu nešto sa fudbalom, nije uspevalo. Međutim, dok su moji ostali drugari, učenjaci, neko se zaposlio, neko je krenuo na fakultet, ja sam iskreno provodio to neko vrijeme u toj nekoj samoći i po znacima navoda samoći, jer više nisam imao toliko dodirnih tačaka sa društvom, posebno srednje škole, jer smo mi tek kasnije posle opet nastavili da se družimo. Međutim, u to nekom, kako rekao, idejnu ka futbalu, ne znam sam kako, sjećam se jednog dana, sedeo sam, gledao sam televizor, ništa posebno nisam ni radio i bukvalno u jednom trenutku kao da mi neko bacio pročitanu knjigu u glavu. I to je trajalo otprilike desetak sekundi, jer svi koji su pročitali knjigu pitali su me kako si došao na ideju. Ali svi, znači to je bilo prvo pitanje kogod je pročitao. I najbliže što mogu da objasnim jeste da u jednom trenutku, tako imao sam možda 20 godina, tu 20, skoro 21,
sedeo sam, gledao tu neku emisiju, možda je nevezano za bitku, mislim za knjigu, priču. I u jednom trenutku mi je kao da mi neko bacio pročitanu knjigu, to je trebalo 15 sekundi. I knjiga ima 21 poglavlje, od tih 21, ne šalim se s ovim, verujte mi da sam 11 znao tačan naziv i kako će se radnja odvijati, sve. 5 poglavlja sam znao otprilike još o čemu će se ono raditi, nisam znao ajde tačan naziv i 5 poglavlja su se pukom samo dovezali. I to je trebalo tako 15 sekundi i kad se to završio taj proces, da tako kažem, iskreno nisam želio da razmišljam o tome šta mi se sad desilo i to je trebalo nedeljama se to skupljalo, razmišljao sam o tome šta mi se desilo i onda sam krenuo sa pisanjem. I međutim, ubrzo sam... Ja ću ti tu da zaustaviti, pošto je to sad početak već pisanja i tako dalje. Nećemo odmah sve da im otkrivamo, ali razumijete šta je poenta. Znači, čovjek se u trenutku probudi i kaže imam sve. Početak, sredinu, kraj, 21 poglavlje, znam kako se zove. Ako mogu da dodam, i sad kad mi neko postaje, kad mi kaže, pa ti si pisac, iskreno, ni sad ne razmišljam o sebi kao o nekom pisu. Ovo sam dobio na dar i na dar dajem. I to je sve što mogu da kažem. Uopšte ne smatram da je ovo moje delo. To je jednostavno samo izašlo iz mene. I bukvalno, ja verujem u Gospoda, verujem da mi je to dato na dar i što kaže moja dužnost, da predam ostalima na dar. Već sad započeo tu temu odnosa prema religiji i veri i tako dalje, kada smo pravili kao kad ćemo mi to promociju, mi smo sasvim slučajno rekli pa 30. septembra ćemo, a onda smo pre nekako shvatili da je danas praznik, ako se ne varam, tu su i naši oci, vera, ljubav, nada, tako da je to još jedan razlog da nije ništa u životu slučajno i da se eto dogodilo i to na današnji dan nekako. Ja sad, pošto si krenuo da nam govoriš o mukama sa izdavačima i tako dalje, jeste bilo muka, on je onda pršao i ti sad bio si na nuli i sad idemo iz početka. Ali pre nego što, samo da objasnimo za one ljude koji možda ne znaju, a koji su došli da podrže Ivana, znači prva 4 razreda si u Obrežu, posle toga se seliš za Karlovčić, a otac je iz Sibača, tako da ti u svakom selu imaš nešto, povezan si, zato je danas ovoliko publike. Zatim si od 5. do 8. u Šimanovcima, je li tako, ali u Karlovčiću, tako je. Posle osnovne škole upisuješ odmah srednju i to ovde, da roditelji budu sigurni da će sve biti u redu, ajmo u Pećince, jel ekonomsku školu, tu si na vidiku. Jedan razlog je taj, a drugi razlog je opet fudbal. Tako je. E sad, sve to vreme tebe zanima fudbal, što je sasvim normalno u ovoj našoj sredini, pogotovo ako se setim onog perioda kada je FK Donji Srem, kada smo svi išli na tribine i navijali, reci mi, ti si bio tamo i profesionalno angažovan, ako se ne varam, je li tako? Jesam. I opet to je sticam okolnosti, trebao sam da uđem u prvi tim, međutim, trener pokojni Bogićević, jedan od najboljih trenera koji me trenirao, tad je dao ostavku i onda sam otišao na pozajmicu. Znači ti si dao s njim ostavku neku, jel? Ne, on je čovjek dao ostavku na nivou trenera kao kluba i on je, što kažem, kao igrača baš motivio i trebao sam da ostane. Međutim, kad je on dao ostavku, došao je drugi trener, nije bio nešto zainteresovan za mene, još plus mlad igrač, tek treba da se firmiše i onda smo mi dali na pozajmicu u Srem Jakovu. Svršeni srednjoškolac, šta će da radi, neće 2 godine da studira, odnosno takva je situacija da ga zanima fudbal, radi neki posao koji nije u struci, ali za sve to vreme ti pišeš. Da li je to možda najteži period tog života kada nisi siguran šta je ono što te zanima, ali znaš da se dobro osjećaš kada svoju misao pretočiš na papir? Jedna samo mala ispravka slovo, ja sam krenuo da pišem, međutim, pošto 2 godine ništa nije uspelo sa fudbalom, u razgovoru sa svojim roditeljima, rekli su mi upiši fakultet, pa ćeš onda vidjeti i šta i kako i ajde fudbal još guraj pa će se to iskristalisati. Međutim, ja sam krenuo da pišem bitku, međutim, posle nekog vremena uskoro došao prijemni ispit. I onda sam tu učio za taj prijemni ispit i knjigu sam apsolutno zabatalio. Napisao sam tek možda 20-30 strana
i zabatalio i kad sam upisao fakultet, onda su krenuli ispiti i sve. Apsolutno, ti tada imaš 20 godina, napisao si neki 20-ak stranica, tako, malo više, da, i zapostavljaš potpuno pisanje, odlaziš na fakultet, kao redovan student, daješ u roku sve ispite, završavaš studije, ako se ne varam, čak godinu dana još više na master studijama. Zanimljivo je da je naziv tvojeg rada Ustanak u Sremu, jel? Yes. 1941. godine u memoaristici. Nakon toga, znači, nakon tog redovnog studiranja, ti na master studijama imaš malo više vremena. Jeste. Opiši nam taj trenutak kada ti donosiš odluku da ponovo otvoriš te stranice i vidiš šta sam ja to pisao pre 4,5 godine. E sad što se tog tiče, iskreno, meni je konstantno, ali konstantno tog trenutka kad mi je, da kažem, sinula ta ideja, ne imam bliže da objasnim, to je najbliže što mogu da objasnim. Kad mi je sinula ta ideja i kad sam krenuo na fakultet i posle ispita, na osnovnim studijama su redovna predavanja, mnogo veće obaveze na master studijama, nisu tako nisu obavezna, glavno su na konsultacije i imao sam mnogo više vremena. Međutim, te 4,5 godine, da kažem, od kad mi je sinula ideja, meni je konstantno to bilo u glavi i konstantno svaki dan, najiskrenije kažem, svaki dan sam se ono budio sa tom nekom mišlju, e, treba to da napišeš. I sad kad vratim film nazad, kao nekom drugom životu, nemam pojma ja sam kako sam se nosio sa tim. Ne da kažem, to bi sad neki teret kao, a meni je teško, ne, nego jednostavno, stalno, kao da treba nešto da uradiš, nešto što ti je dato, nemam to da zadržiš za sebe. I to mi je stojalo svaki dan 4,5 godine, svaki dan sam o tome razmišljao. I nekad odem na predavanje, slušam profesora šta predajem i u jednom trenutku samo mislim i odem na bitku i razmišljam o knjizi i vidim, malo ne vidim slike, scena, ono što ću pisati. I to je tako trajalo. Međutim, na master studijama, pošto su obaveze malo manje kod fakulteta, posebno kod predavanja, uglavnom sve radi od kuće, ta neka istraživanja, imao sam mnogo više vremena. I onda sam sam rešio, došlo je vreme da ovo izbaciš na papir. I onda sam krenuo sa pisanjem. I eto, to je, ne znam, možda Boži promisao, u srednjoj školi sam imao korespondenciju, naučio sam slepo kucanje. I kad me neko pita koliko si dugo pisao, sve je relativno teško je reći, knjigu sam, ajde zbog slepo kucanja, mnogo mi to olakšao pisanje, završio sam je za 2 mjeseca. To je bukvalno izašlo iz mene, ali opet razmišljao sam 4,5 godine o tom, tako da je teško da kažem, trebalo je 2 mjeseca ili trebalo 5 godina, tako da je to relativna stvar po pitanju knjige, ali znam kada sam napisao knjigu, tako neko olakšanje sam osjetio, jako mi teško to da i objasnim, neko, kao mir koji nije s ovog sveta, i teško mi to da objasnim, to je neki lični doživljaj i ne znam ništa drugo da kažem povodom toga. Dobro, da ponovimo taj doživljaj večeras, može? Može. Da. Dakle, 2 mjeseca je sasvim dovoljno da ti negde finaliziraš sve ono oko knjige, tražiš izdavača tog trenutka, ako se ne varam, jel tako, nema nikoga, nisi dovoljno informisan da u svojoj opštini ima ustanova koja može da te podrži, da ti pomogne oko toga, i ti odlučuješ da sam sebi budeš izdavač. Tako je, stvarno nisam bio informisan oko tih nekih stvari, da je mogla da mi se pruži pomoć da sam tražio na pravom mjestu, međutim, za budući ću znati, ali jeste, što kažem, nisam tad nigde ni radio, studirao sam, hvala Bogu, sve mislim bilo u roku, i iako sam htio nešto da se zaposlim preko omladinske, nešto roditelji nisu dozvoljavali, davali su mi punu podršku, idi na fakultet, ne primim se, mi ćemo finansirati šta god treba. I stvarno, kad sam završavao fakultet, što kažu ono, dobiješ nešto od ispita, pa dobiješ 1000 dinara, dobiješ, ne znam, 10 eura, 20, i to se godinama skupljalo. Ali nešto sam, baš skupljao sam za neku stvar koja će mi možda u jednom trenutku značiti, i to je bila knjiga. Međutim, našao sam izdavača, neću da kažem ni ime ni prezime, to je apsolutno nebitno. I ne znam, verujem da je, mislim, dosta ljudi znam pred Instagram. Izbacirao sam Instagram, pošto sam dao jedan intervju za Novosti.
I tamo sam to objasnio. Apsolutno ne želim niti da platim čovjeka, nije mi to nikakva namjera, niti da govorim ni kolika je svota u pitanju. To je apsolutno nebitno za bilo koga od vas. Šta više, više nije bitno za mene, jer sam stvarno srca oprostio čovjeku i nekako u svojim mislima mislim, Bože, kako ću ja tamo bez njega. Mislim, i stvarno sam istinski oprostio. Čovjek je uzeo novac, više nije pojavljivo, a to je apsolutno nebitno. Htio sam više da kažem, zato što znam, opet preko Instagrama, dosta mi ljudi pisalo, znam da se još neko bavi ovdje pisanje, neću da imenim čovjeka. Nadam se da ćeš, ne vidim ga sad, ali nadam se da ćeš nastaviti sa pisanjem, ono što smo pričali. Htio sam da kažem da uopšte nije bitno, kako rekao, da će neko sad pružiti zdušnu podršku. Treba imati malo vere. I međutim, to kad se desilo, tu otišla malo poveća količina novca, jako mi izjedalo to što su to moji roditelji, moji brat, moja sestra izdvajali od svojih usta, tetka, teča, stric, strina, ostala rodbina i davali meni, na što ja nešto skupio i na kraju, što kažu, otišlo je niz vode. I to me jako bolelo. Nije toliko bolelo što me čovjek mene kao lično prevario, nego to što je bačeno u vodu jedno 3-4 godine, sigurno, da kažem nekog odricanja. Ali taj prevarant izdavač nije ni znao da pare nisu problem jer para nema, jel tako? I da ćeš ti ponovo skupiti novac i da ćemo zapravo, evo, zapravo tvoja knjiga je već ugledala svetlost dana. Ono što je interesantno, ti trenutno radiš na poslovima digitalizacije arhivske građe i tu arhivu Jugoslavije, inače jednom od najvećih arhiva na Balkanu i Evropi, ako se ne varam. I lepo si mi rekao šta se tu radi, ti si mi rekao tu se čuva 40 km arhivske građe, bukvalno od nastanka do propadanja Jugoslavije, je li tako? Sam sve lepo rekao. Tako je, od 1918. od nastanka Jugoslavije do 2006. kada je ukinuta, ali sad, što kažu, ajde... Nije čas istorije, ali ajde, daj da postoji informacije. Čisto 40 km arhivske građe, znači, kada bi poređali fascikle redom, išlo bi 40 km, znači, bukvalno dati do Beograda i to bukvalno treba 6-7 života da se to ispregleda, da se proveri šta je važno, šta je nije, šta je potrebno za istoriju. Pošto mi glavno čuvamo, mislim glavno, naš posao je da čuvamo istorijsku građu, koja, to je dokumentaciju koja se tiče istorijskih ličnosti. Sad ima tamo i privatna dokumentacija, ali to mi je što je bacano škart. Evo sad taj posao je jako ogrom, 6 života nije dobro da se... Aj sad da, kad si već tu, da mi kažeš, ta priča vezana sad što smo pričali, da si našao potomka baš u arhivu Jugoslavije ili... Jeste. Pa eto, nevjerovatno, odruk sam, sad po neke malo ono, lične stvari, odruk sam ono našto da radim eto u arhivu, pošto što se tiče moje struke, to je, da kažem, jedan poslova i snova. I tu bi se zahvalio profesorki Miri Radojević, koja je inače akademik, ona mi je pomogla oko pronalaženja posla i ovom putem pozdravljam. Nažalost, ona je trebala da dođe danas, nažalost nije, ali ovog puta je pozdravljam. Jeste u arhivu, pre nego sam krenuo arhivu da radim, pozdravio bi moje kolege iz Mišpeta, znamo se tu. Prvo sam počeo, pošto nisam imao odmah posla u struci, počeo sam u Mišpedu da radim i onda sam nakrano dobio taj posao u arhivu. Međutim, što se tiče knjige, to je bilo kad sam imao 25 i pola 6 godina, kad sam trebao da izdam, kad me taj, da kažem, čovjek prevario. Međutim, eto, hvala Bogu, došlo je vreme, valjda da ugleda sve post dana i... Mislim da ti imaš tremu, ajde sad ima pitanje. Šta si ti pronašao u arhivu Jugoslavije, to nas zanima. Da, što se tiče, sad smo pričali Slova i ja, pa ajde, sam dovežem na tu temu, da otišao sam, što kažem, stoličar u meni da odu. I jeste, u arhivu Jugoslavije, pošto nosim ime po dedauljaku,
to jest maminom, rođenom ujaku, Ivanu Pajiću, koji poginuo u Drugom svjetskom ratu i to posle rata, ne tamo borbama u Sloveniji. I onda me interesovalo da li ima neka dokumentacija u vezi njega, pošto nosim ime po njemu. I zaista sam našao, što kažem, pogledam moj predak po kojem ja nosim ime, čudne neke emocije na obuzmu čovjeka. I ali ono što mi je još interesantnije bilo, uzeo sam taj popis i sad gledam koje vode, pošto imam sve po mestima, Karlovčić, Pećinci, Šimanovci, nebitno, i vidim Karlovčić i gledam koji popis vode i piše opet Ljetić. I pogledam moj deda. I ono nevjerovatan osjećaj, osjećaš te ljude tu kod tebe, da su tu sa tobom. I onda poslije 60 godina, pošto pomislim, vidi deka pisao ono čovječ. I eto, mislim, to je isto jedna od privilegija što radim u arhivu, što opet, zaista, i Bogu hvala i profesori. Naravno, slobo nisam se zahvalio tebi, zahvalio sam se nekom drugom. Hvala. Mi smo dogovarali ovu promociju i sad smo i teme i o čemu ćemo i kako ćemo i gde ćemo. I onda Ivan rekao, ja imam samo jedan uslov. Onda smo rekli, kakav je sad to uslov? On je rekao, ne želim da zaobiđemo temu svog zalaganja u sportu. Mi smo već rekli da si bio u FK Donji Srem, u Pećincima, ali nekako ti si trenutno igrač, kapiten, trener FK Lovac u Karlovčiću. Ja molim da sad samo jedan aplauz. Aplauz, tako da hvala. Nekako ti si se i tokom fakulteta zalagao nekako za sportsku sekciju, stalno je sport tu bio prisutan, je tako? Jeste, jeste. Pa, to je isto čudno, kad sam upisao prvu godinu, pošto sam još uvijek igrao profesionalno, nisam ni mario toliko za fudbal na fakultetu, zvali me neki kolege, kao ajde da igramo neke turnire, nešto, a ja rekao, ma ljudi, nemam vremena. Tek u drugoj godini, oni mene nekako ne govore. I taj dan da sve počelo i tu, mislim, da sve znam da ispada kao ja sam neki igrač, mislim, bilo prošlo u zemlji, ali valjda su i oni ljudi prepoznali tamo, te kolege drugari, s kojim sam dan danas ostao u kontaktima, prepoznali talenat i onda su mi tu i birali da im kao budem neka vrsta trenera i što kažu da vodim tu sekciju i dosta je bilo zalaganja i iskreno, ne kažem da je zbog mene, nego zbog cele, te ekipe, stvarno su to dobri ljudi, podigli smo dosta više u odnosu na prethodne godine koje smo imali. Sam čuo iz priče da nije to bilo baš tako ozbiljno, a sad evo, nastavili su i baš to drago za to. I sad, pošto privodimo kraju tek prvi deo našeg razgovora, ima ih dva, dajde da nekako završimo sa nekim izborom, pošto se time baviš u svojoj knjizi. Kakav je, šta je jači osjećaj kada, da tako kažem, zabiješ gol ili kad napišeš neku poglavlje i kažeš, e, to je sad sam zadovoljan. Teška priča. Ili kad osvojiš možda kup sad što je tvoj deo, tako? To je. Teška priča, ako je gol postignut za FK Lovac, onda da bi možda malo prednost dala. Šalim se, naravno. Pa, stvarno, fudbal jeste sastavni deo mene, to ne mogu da zaobiđem. I to mi dosta kao što čovjeka i iskren da budem, nije da nešto preveličavam, ali da nije bilo fudbala, ne bilo bitke. Jer znam ću šta sam prošao kroz fudbal, šta su moji roditelji prošli, moj brat, moja sestra, što kaže, ajde moji bliži, a posebno moja porodica. Dok moj otac ide na utakmice, i kad ja i ne igram, kad sam na klupi, gdje naprijed neki drugi roditelji čini svoje dete ne igra, odmah napuštaju teren, neće ni da daju podršku drugim igračima. Moj otac je uvijek ostajao bez obzira da li ja igram, da li ne. I mene to, iskreno, valjda me to gradilo i ojačavalo da bi poslije na kraju eto možda kombiniralo baš u bici. I nije to ništa slučajno, to sam ubeđen, ali dosta me izgradilo kao čovjeka i ne mogu, sad kad me pitaš to pitanje, naravno, jedna od najsmislenijih stvari u mom životu, što sam pisao bitku, ne kažem, imam ovdje, mislim, još jedan roman. Čekaj, stani polako, to je već ovaj drugi deo razgovora. Ok, znači, mrtva trka između izbora, je li tako? Pa, tu je negdje. Međutim, ako smijem, samo na to, stvarno,
igrao sam fudbal dugo. Međutim, ovo što sad igram u fudbalskom klubu Lovac u Kanočiću je nešto nestvarno. I ponekad uvijek sam ono razmišljao kako bi volio da, ne znam, zaigram u Ligi šampiona, na reprezentaciju, ni manje ni više. Ali ovi u Karlovčiću mnogo bolje plaćaju, ali, pa si ti da to... Ali ovdje, kao verujući čovjek, ovdje stvarno osjećam onako istinsku ljubav i prema sportu i među nama ljudima. I mislim da je to mnogo važnije. To je nešto što ostaje za večnost. Trofeji, ovo što smo sad, ne znam, osvojili tu u kupu, to sve dođe i prođe, ali ta neka veza, kako rekao, ljubav među ljudima, to ostaje za večnost i to će se prenijeti na onaj svijet. Ja se iskreno nadam da mi nismo dosadni, jer Ivan se brinuo da ne budemo dosadni i da ne udavimo publiku. Ja se iskreno nadam da ste ga upoznali u ovom prvom delu razgovora na neki drugačiji način. On će biti stvarno raspoložen da i posle svega i u holu, kada bude posluženje, razgovara sa vama i tako dalje. A naš drugi deo razgovora je nekako da vidimo stvari koliko je ovo obećanje ozbiljno, što direktorka biblioteke kaže. Tiče se toga da ti trenutno radiš i na nekim novim knjigama, nekim novim sadržajima. Ako se ne varam, u pitanju su neke tri knjige, dve knjige na kojima radiš. Dakle, pored ove koju si izdao, je li tako? Yes. Nešto je u toku, a nešto je u razradi. Pa mi objasni čemu se radi. Rekao si da bi čak voleo da nešto ekskluzivno kažeš, čime će se baviti treća knjiga, tako? Jeste. Evo, izvolite. Da, pošto nisam očekivao niti ovu promociju, niti ovolikom broju, i sve se nekako brzo se dešava. Izdao sam knjigu, ta intervju za novosti, ta promocija, kup, mislim, sve nevjerovatno, a i posebno u vezi knjige. I jeste, napisao sam još jednu knjigu, zove se Smog stvarnosti. Međutim, ona je apsolutno... ona je... Ovo je moja sestra. Ona mi je radila projekturu i turu, a dobro to. Gdje nam što premi uopće. A htjela si da propustiš ovo? Šta bi se? I ta druga knjiga, apsolutno drugačijeg tipa od bitke. To će biti neka naučna fantastika. To je, kako bi ja nazvao neke, da kažem, možda novu termin po znacima navoda, realna naučna fantastika. Nema nekih mitskih bića, zmajeva, ne znam ja čega, niti robota, niti vazmanca, nego je... Da dokle si stigao? Knjiga je završena. Knjiga je završena, međutim, to je tek prvi deo, jer nadam se, po mojom nekom proračunu, bit će sigurno tri, a možda i četiri dela. I to je bukvalno nešto u vezi, prvi deo se zove Snoviđenje, i knjiga govori o jednoj, da kažem, družini koja se nosi sa nekim poteškoćama i sve se prožima kroz snove, nešto što je apsolutno nemoguće, ali ajde da kažem, u realnom vremenu u današnjici se odvija radnje. Nećemo dalje otkrivati. Nećemo, tako je, nećemo. A što se tiče ove treće knjige, par njih je pročitalo ovu drugu, pošto sam davao kao ono u vidu skripte. I sestra je jedna od njih, i par njih je pročitalo i odmah spitali kada će drugi deo. Ja rekao, ljudi polako čekaju. Ali, međutim, ima, sad to je jedna treća knjiga, sad je to malo ekskluzivnije, ako smo to bilo kažem, da podelim tu sa vama. Treća knjiga će se zvati Susret i to će biti bukvalno razgovor dva čovjeka. Mnogi su me pitali, hoćeš pisati nastavak ove druge ili tu treću? Ne, definitivno ću ovu treću, zato što se tiče ove treće, isto osjećam potrebu sliču ko za bitku i to će bukvalno biti knjiga razgovor dva čovjeka. Što kada je sad malo, opet, da podijem sama, razgovor duhovnika i svetovnog čovjeka. I sa kakvim se poteškoćama nosi duhovni čovjek, sa kakvim poteškoćama se nosi svetovni i koliko tu postoji razlike, u stvari, odnosno pokušaj da prikažem, koliko tu u stvari ne postoji razlike. Nego da smo svi mi i jedan i drugo, otprilike o tome će biti knjiga, ali što kažu, da će da i to da se to stane.
ovdje te slušam, ne bio ja na mjesto direktorke Narodne biblioteke. Ja sam mislim da imaš neki drugi, treći deo, ali ti imaš mnogo delova, treba će tu para i para. Dobro, obećanje, obećanje, što da radim. Sada, pošto imam već, baš ne poštuju ono razgovor kako smo bar dogovarali po temama, rekao je da je sam sebi izdavač i da mu je sestra dosta pomogla oko tog pisanja i zapravo je ona bila ta koja je negdje prva imala uvid o čemu se tu radi, o čemu ti zapravo pišeš. Pa bi eto voljeli da čujemo i na ovoj polovini razgovore sestru koja kaže Šta kaže sestra kad pročita taj neki deo ili je sestra dobila to tek tamo kad se 21. poglavlje završio? Pa sestra je dobila to kad se poglavlje 21. završio. Ja sam dobila knjigu kao knjigu. Samo glasnije, čujemo te. I pročitala sam je ono što je bilo zanimljivo jeste taj osjećaj koji knjiga daje čoveku. Može proći. Mi smo se pretvorili u mumu, tako da čujem. Test. Ono što je zanimljivo jeste taj osjećaj koji knjiga daje čoveku i ono taj utisak koji ostavlja na čoveka. I meni je, iskreno, ja sam prvu knjigu pročitala kao neku koja čita, a onda sam krenula sa kritikama. I šta kaže sestra tada? Pa sestra je najviše imala zamerke na gramatičke greške. Ali dosta pomogla, jel tako? A nadam se da jeste to poživa, da kaže. Ono što mene zanima, verujem i sve vas, jeste kako se sestra osjeća u tom trenutku kada shvati da je baš njen brat napisao tako nešto? Prvo, od Ivana se tako nešto i moglo očekivati za nekog koga zna. Kod njega je sve moguće, ali s druge strane sam bila jako ponosna, jer je to velika stvar napisati knjigu. Ono što je zanimljivo što se tiče cijele te korekture i svega, onaj čovjek što mu je prvo se ponudio da bude izdavač. Onaj prevarant. Da. On je njemu ponudio i korekturu zajedno sa tim i između ostalog taj korektor, lektor, šta je? Ni ne postoji, jel? Ispravili su nekih 30-40 strana. Aha. I mi smo to uzeli da pogledamo šta je to ispravljeno. I bila je jedna praktično greška u celoj toj knjizi gdje je taj korektor napisao u jednom momentu zamjenicu, prisvojenu zamjenicu za jednog lika. I ja sam Ivi rekla, pa tebi, ako ti napišeš naš general ili naš pukovnik, ne mogu sad da setim kako je tako što glasilo, tebi cijela knjiga gubi smisao. Gdje je Ivan tu bio mnogo zadovoljan što smo to pronašli i onda smo uzeli i krenuli da radimo stranicu po stranicu, da pregledamo, da ispravljamo, da vidimo da li tu ima neka greška, da li ima nešto. Tako da smo, eto, tako je preko taj posao. Da, ovo je, da, vrlo važno. E sad, nekako ja kad sam dobio knjigu, ne znajući šta se u njoj nalazi, po naslovu sam nekako zaključio, s obzirom da je on istoričar, da se radi o nekoj istorijskoj temi itd. Rekao sam, ok, pročitat ću kad nađem vremena, a onda mi je nekako on rekao u jednom razgovoru da je to knjiga o nekim ličnim dramama njegovih junaka, neimenovanih, jel tako? Lične drame njegovih junaka koje su zapravo drame svih nas, pa i njega samog, odnosno tebe, Ivane, jel' tako? Pa kada bi sad morao zanimljiva je ta ideja, kako da kroz drugo kažeš ono što ti osjećaš, a da svakog od nas dirneš. Da, tačno. Pa iskreno, ni sam ne znam kako je došlo do toga. I zato opet se vraćam na onu priču kako bi došla ta ideja. I mislim da, dobro, neću da otkrivam sad u knjige, šta se na kraju dešava, ali išao sam ciljno na to da mi je bitno pojedinačni čitalac. U redu, sad ste vi svi došli tu, ako Bog da, možda će se to i raširiti knjiga, mislim, da će Bog.
ali mi je bilo bitno svako po na osob. Ne znam, na primjer, Jovan, Sloba, Nelena, Ivan, Ana. Bilo mi bitno da pogodim čitaoca njega lično. Znači, ne kao neku sklopu kao jedinke društva ili tako nešto, ne, baš na onom najličnijem mogućem nivou. I iskreno, kad me neko pita da li je dobra knjiga, ne znam, ali znam po reakcijama. Dosta se ljudi ono rasplakalo na kraju knjige, a jedan od najjačih, kada kažem, ako smijem da se poznacom ovoga pohvalim, da je, da kažem, napisano u nekom dobrom svetlu, jeste to što mi je profesorka Mira Radović, koju sam ne spomenuo, htjela da izda knjigu. Međutim, i tu je došlo nekih komplikacija. Ona je pokušala da nam nađe nekog izdavača, onda je naknadno čula da je taj izdavač nešto bankrotirao i tu je naišla na opet još jednu prepreku i profesorka nije htjela da me uvuče u još neku priču jer je znala šta sam prošao i na kraju ne vredi što kažu usi u svoje kljuse i izdao sam sam. Opet neka borba i tako dalje. Ono što je zanimljivo, ti s ličnu dramu tih svojih junaka pričaš kroz tu neku prizmu rata. S obzirom na aktuelnu situaciju, rat u Ukrajini i tako dalje, rekli smo da ćemo ponajmanje o tome, nekako knjiga je stigla, nažalost, u pravom trenutku kada govorimo o tom ratu, ali s druge strane, na sreću onoga što ti ne baviš se isključivo ratnom tematikom u samoj knjizi, već upravo želiš da dođeš upravo do svakoga od nas sada ovde. Često, na primjer, u knjizi, kada bi sveopšte morao da zaokružim, nekako praviš veliku razliku između tog rajskog vrta i tog nekog paklenog rata. I to su stalno neke borbe, kao da smo na nekom putovanju i ne znamo da li ćemo stići ovamo ili onamo. S druge strane nam to opet govori nekako i taj tvoj odnos prema veri. Ti opet veruješ da će taj neko naterati tebe da ustaneš, da sedneš, da dva meseca završiš knjigu, da prevaziđeš tu veliku muku, pa silne pare sam godinama štedeo, sad se odjednom pojavi se neki čovek, nema ga, izvetrio, pa hoće li ova knjiga ugledati svetlost dana? Pa evo, desilo se da ugleda. Nekako, strašno veruješ da nije ništa slučajno, a opet nekako ne trudiš se da budeš napadan, čak nisi ni znao da postoji ova mogućnost da dođeš, da ti neko pomogne da izdaš knjigu. Odakle ta skromnost, s obzirom da su pisci često usredsređeni na sebe dok pišu, ne bili došli do čitalaca, odakle ta skromnost i kako se boriš sa skromnošću? Pogledamo samo i tvoju biografiju u toj knjizi, bukvalno tvoje 3-4 rečenice. Ne mogu ništa da saznam o tebi. Da, razumijem. Nisam ja tu pitan. I na kraju i knjige, bitan je čitalac. Znači, to, mi smo se skupili ovdje, to je sve lepo i dobro, a na kraju, kad izađemo, što kažu, tamo nas neko čeka da vidimo šta ćemo uraditi, šta ćemo pomisliti, da ćemo nekom uputiti lepu riječ ili ćemo nekog uvrediti. Jeste, sve se prožima kroz tu borbu dobra i zla. Međutim, iako si ovo sad pomenuo da knjiga samo izgleda se da kažem nekom pravom momentu, ako tako mogu da kažem, što se tiče Ukrajine i rata tamo. Ako bi smio da se usudim, mnogo je to više od bilo kakvog rata ovozemaljskog. Svaki dan u svima nama, evo ovdje, ne znam koliko ima ljudi, ne kažem ima 250 ljudi, ne znam koliko. Ne preteruj baš. Dobro. Da, ima 500 ljudi. Čali se, ima 300 ako ćemo pravo. Svako od nas nosi nešto od sobom. Što bih rekao, moj brat, nikom nije lako, nikom. I svi smo mi stvoreni, ja kao verujući čovjek, ne kažem, možda tu ima neko koji ne veruje. I što bih rekao, veliki Voltaire, možda se ne slažem s tvojim mišljenjem, neću se ikad složiti, ali branit ću do smrti, imaš pravo na njega. Tako, ja svodim ti, znači, nema veze, neko ajde, možda nije verujući čovjek. Ali ja, moj lično ime, ja kao verujući čovjek, osjećam da se vodi borba dobra i zla svakodnevno i svakog momenta, čak i kad mi spavamo. I to je u stvari mnogo veća i što kažemo istinska borba. Ovo što se dešava, rat, ovako, svako od nas, bar ja verujem, svako od nas kad bi zavirio samo u sebe i kad bi pogledao sebe, treba da se popravim, nisam to trebao da uradim. Legao na kret,
joj, što sam rekao tom čovjeku to, što sam ga udario ili bilo nešto slično. Kad bi svako zavirio sebe, mislim da bi raj na zemlji nastao, ako ne raj, nešto približno raj. I mislim da to poenta, kad ono pitaju šta je smisao života, a na ta vrlo teška filozofska pitanja, ono vrlo jednostavno govori. Smisao života je ljubav. Ljubav prema prijatelju, prema drugari, drugarici. Ljubav je smisao života. Prema roditelju, postoje razne vrste ljubavi, a ja kao verujući čovjek verujem da svaka ljubav vodi ka jednoj ljubavi sa velikim J, odnosno ka Gospodu Isusu Hristu. I poznajem čovjeka, sad vam izpustim, poznajem čovjeka koji je stavio svoje spasenje na sebe, nikad mu nije bilo teže u životu, znam čovjeka, nebitno. Što kaže, Gospod je taj koji nosi, ima ona ikona, Gospod nosi naslagu. Kad god je nešto teško, kad god neka nedoumica, neko previranje unutra, on je taj koji te voli, on te nosi. Nije, što kaže Dostojevski, budi zahvalan Bogu što možeš da razmišljaš, jer mnogi nisu stali to. I sad što kaže sto ljudi, sto čudi, sad svako ima neko svoje previranje. Mislim, to je ujedno mnogo čudesno, mislim, to je lepota života. Toliko raznolikosti, a opet svi idemo ka jednom putu. I mislim da samo, i zato je, sam naglašavao u knjizi tu borbu dobra i zla, jer kad bi svako samo pogledao svoje dvorište, mislim da bi nastalo nešto blizu, približno raja, ako ne i sam raj na zemlji. Carstvo Božije u nama, ne sad u nekim stvarima, ne u nama. Znači, ako mi tu dotaknemo to, mislim da ćemo osjetiti mir koji apsolutno nije s ovog sveta. To sam siguran. E, pošto sad je... Pošto si nekako rekao da na ta teška filozofska pitanja postoje ti jednostavni odgovori, ja se nadam da ti sad neće biti teško da odgovoriš na dva pitanja. Prvo pitanje je kako pobediti samog sebe. Ja sam razumio. Pa, pobjeda samog sebe. Najjednostavniji, čuo sam jednu misao, kažu, prvo dođe misao, pa posle misli dođe reč, pa posle reči dođe delo, pa posle dela dođe navika, pa posle navike dođe mudrost neka, kaže, posle mudrosti dođe premudrost. A šta posle premudrost? Posle premudrosti dođe sveta jednostavnost, neko je jedina svet. I prema tome, opet na ovako neko pitanje slobo odgovorio bi ljubav. Ljubav je ta koja ne znam, ni strah, ni poniženje, ljubav je ta koja nosi, koja niti se nadima, niti ima neke poteškoća. Čovjek kad voli, on je apsolutno slobodan, ništa ga ne sprečava, neko ga nešto uvredio. Ma nema veze, Bože, prostimo, ako sam ja oprostio tek što ćemo ti oprostiti. Tako je ovo sad za ovog izdavača. I nisam ošto spominio ovog izdavača, evo sad kad smo se već dovezali tu kako pobediti sebe. Treba pustiti malo i neko sa velikim N, što kažu, odiga, da bude na tvojoj strani, da mu to pustiš, on je za tebe. I kad se desilo ovo sa ovim čovjekom, apsolutno razmišljao sam, ako mu stvarno istinski naprosti, uvijek će ono mitinjati nešto u glavi, pa što se to desilo, pa što... A kad čovjek oprosti, ne znam koliko ljudi prati Nika Vujčića, čovjek je po poreklu Srbije, nema ni ruke ni noge, on kaže, tek kada oprostite nekom istinski, tad se oslobađate sa svog tereta. I kako pobediti sebe? Povediti sebe tako što ćemo jednim drugim opraštati, a na kraju kraja oprosti sebi zato što si, ne znam, zamerio nekom nešto, uradio nešto loše. Oprosti sebi, prvo sebi oprosti da bi tek mogao drugima. Mislim da put ljubavi je siguran put pobediti sebe. Ti voliš
dobiješ do sebe da kažeš da nisi pisac, ali nekako da taj dar koji si dobio verovatno od Boga želiš da podeliš sa drugima i to smo shvatili. Drugo pitanje je još teže, ali držat ću te još malo na izvesnosti, pošto sam na početku zaboravio da kažem, vidite kako izgleda prva stranica njegove knjige. To jeste u neku ruku Ivan, a u neku ruku i nije. Mada svi ćemo se složiti da jeste. On je odobrio da ovo može, ali tamo neki slikar u Karlovčiću postoji koji kaže, evo ja ću, Ivane, potpuno besplatno da upotrebim svoj dar od Boga i svoj talenat i da učestvujem u izdavanju te knjige na taj način. Dakle, ja se još jednom izvinjavam gospodinu Dragoljubu Trindiću koji je sa nama ovde. Koji je na našoj teritoriji, a ne samo ovde kod nas u opštini Pećinci, nego i u Vojvodini i u Srbiji ostvario velike uspehe i hvala vam što se bavite time u današnje vreme, ali eto, što ti kažeš, nekom si tamo oprostio, neko je tamo uzeo taj neki novac, ali s druge strane pojavio se neko koji kaže ne treba meni novac, ja hoću tebi ovo da učinim. Tako da smo shvatili šta je srž onoga što ti pišeš i onoga što ti želiš u budućnosti da radiš. A drugo pitanje je još teže zato što si negde ti stalno potencirao a kad će to, a kad će to, a kad će to, a to je lični utisak promocije. Evo, sad je taj trenutak da kažeš kako se osjećaš, šta znači ovo što su svi ovi ljudi, pa skoro sad vremena, pomno pratili i slušali. Prosto, svim ljudima si se negdje i zahvalio, ali ajde onako najiskreniji srca podeli sa svima nama kako se danas osjećaš, da li je to jači osjećaj od onog kad si osvojio kup ili ne? Da, razumijem, slobo. Pričat ćemo, ja? Pričat ćemo, slobo. Da, sad me, što kažu igrači FK Loca kritikovali, im stalno drži neke govore, ono, aj se treba, sad je nikad, dobro, ne bitno to. Zaista sam onako zahvalan i dirnut i ne mogu uopšte da, mislim da ću tek preko sutra, ono, da će mi doći glava, ono, i šta se desilo i koja je ovo velika stvar. I, ajde, sad se mi dao ko šlag, sad sam ne pričao, citirao Bibliju da je carstvo Božje nam. Međutim, dosta vidim ovdje ljudi koji nisam očekivao, koji su mi rekli, e, ne stižem, na kraju došli. I to, što kažu, vi ste, evo, ovo je malo prostorija, svi ste vi meni dragi ljudi, imate posebno mjesto u mom srcu. I, što kako vidite da malo se smijem, ovaj. Ali, zaista, mislim da nikad u bližnji nisam osjećao raj kao sad. Ja završit ću s ovim, pošto su mi malo i emocije proradile, a ovo se retko dešava, skoro nikad. Ja, kao velik čovjek, ja zamišljam ovako carstvo Božje, da da Bog da svi jednog dana, što kaže mali stanoj, svi ćemo se jednog dana, znam da ima mjesto gdje ćemo se jednog dana svi naći. I hvala vam. U svojoj karijeri nije se desilo da ja nemam šta da kažem, ali ono što smo ostavili kao posljednji deo jeste pitanja publike. Naravno, nemoj Ivane ići ispod celoj sali, nositi mikrofon, molite. Ali, ovaj je trenutak, čuli ste kako je delovao na Ivana, ja bih voleo da neko od vas, naravno ne svi, jer Ivan je rekao šta ako budu svi nešto pitali, kažem to se neće desiti. Dakle, nešto će se desiti i na onom neformalnom druženju u holu i ispred kulturnog centra. Dakle, da li neko ima neko pitanje, da li neko želi da podeli neki utisak i da li ima neko da nam otkrije nešto za Ivana što nismo čuli danas?
Eto, ja bih voleo, da ovu, sad mnogo ruku, da, dobro, ajde, dobro, evo, mislim da sam dve ženske ruke video, mora se još jedan dečko javiti, mora, ispaka lovac, čemu mi, Luka Beša. E, Luka koji je unosio tremu Ivanu pred promociju, zamislio, ti si treći, tu isti pitanje. Čini mi se da sam video Milenu, Milena, izvoli, samo budi glasna da te čuje. Da te čuje ovo 300-tinak ljudi u sali. To neće biti problem. Da. Dobroveče svima. Moj veliki fan, inače. Da. Ja sam Ivanov najverniji fan. To je neka naša... To je neka naša interna šala, a ono što sam ja htjela da kažem, večeras još jednu ekskluzivu, to ni ti, Ivane, ne znaš. Ja, dok sam bila dete, ti si stariji od mene nekoliko godina, izuzetno sam te onako sklanjala sa strane kada je društvo u pitanju, odnosno nisam te volela, a sad hoću da ti kažem da te izuzetno volim. Da. Si ti sam govorio, a to jeste da treba da zagledamo sebe, da pogledamo u sebe i da ćemo tada u stvari videti tu lepotu drugih ljudi. A ono što sam ja videla u Ivanu jeste jedna iskrena duša i nešto što retko ko ovde može da negira, a to je da je Ivan stvarno neko ko zaslužuje da dobije ovakvo jedno veče za sebe i da svi mi možemo upravo na njega da se ugledamo i da nam ovo bude neki pandan kako treba da se ophodimo prema sebi, ali i prema sebi dragim osobama i da negde povežemo ovu opštinu na jedan jako lep način i da možda stimulišemo još neke mlade ljude da se bave ovako jednim plemenitim stvarima. Živeo, Ivane, ti nama skoči. Video sam još negde ruku. Da, izvod. Samo budite mnogo glasni jer ima mnogo ljudi iza vas. Dobroveče, ja sam Daliborka i želim da kažem da sam Ivana upoznala pre možda dve večeri, sasvim slučajno. Mislim, ne znamo se dranije, on je sa mojim suprugom nekad igrao fudbal i veliko mi je zadovoljstvo što si nas pozvao na ovo veče. Sasvim slučajno, mislim da ispričam situaciju kako smo se sreli, mi smo prosto šetali kroz Šimanovac sa sasvim drugim putem, kao ajmo na tu stranu i sretam Ivana, tako da verujem da je to bio Božji poziv da dođem na ovo tvoje veče i hvala ti, zaista prosto sam oduševljena svime što sam čula. Moja je čast. Dobro, slobodno ako želi još neko, naravno da može, možemo i ove iskusnije starije generacije da čujemo, ali Luku moramo da čujemo. Luka je zaslužen zato što je Ivan na početku malo imao trenu, ali Luka, je Luka igrao u timu. Luka, kakav je trener? Jedan period mog života je on obeležio kao trener, kao prijatelj, kao brat i tako da ja ne stvarno ništa više da kažem, samo da ga pitam, pošto je ipak ovo pitanje, da li imaš u planu avanturistički neki digi da pišeš? Šta je pitanje, da li imaš avanturistički, da li želiš da se baviš tom temom? Da. A zbog tebe ću da pisam. Nemoj samo sve da otkrivaš. Ne. Moj jedan baš blizak krug ljudi je društvo iz srednje škole. Evo i tu ih vidim njih. Dobri ste mi. I ovi iz Fukalovca. I oni su mi stvarno kao druga porodica i posebno zahvalnost i njima. A posebno zahvalnost i majke njegove supruzi. Stvarno me ovo sad dirnulo i kako vam bude. Sad ide onaj najneprijatniji trenutak za Ivana. To me je pitao, a kako ćemo, ćeš ti biti pored mene, a kako ću ja to, ali pre nego što vam otkrijem, šta je najneprijatniji trenutak bio
oko čitave organizacije. Rekao sam da ću dati reč kome drugom nego nekome ko je zaslužan što je Ivan ovde ovako danas sa nama, a to je njegov otac, Čika Bane. Ćete prosto, vi vučete te korene iz Sibača, pa se ja nadam da ovde ima Sibačana, tako da je to treće mesto iz koje, sa kojim je povezan Ivan. Ali evo, dok stigne mikrofon, šta vi kažete večeras? Nemam konkretno pitanje, kakav je vaš utisak i koja je vaša najveća borba bila kada je Ivan u pitanju? Najveća mi je borba kad me ne posluša nešto. Da sam mislio da kažem, ovde te snima, ali nije to baš tačno. Da me ne znate dobro. Vi samo mislite da je on dobro. Šalim se, naravno, ponosan sam i kao roditelj. Dosta sam dirnut. Zahvaljujem se svima koji su danas prisutni, večeras prisutni ovde. Baš ste uveličali maksimalno ovo večer i... Ajde, da da. E sad, dok se Ivan malo sredi i ja ga podsjetim na najneprijatniji trenutak tokom čitave promocije, on je mene pitao, Slobodane, pa je li to prodaj? Kažem, svaka promocija mora biti prodajna. Pa kako ću ja to da kažem ljudima, hoćete vi kupiti moju knjigu? Čoveče, koliko ti imaš knjiga? Kaže, 100 komada. Koliko ovde ljudi ima? 300. Znači, svaki treći nek uzme. Dakle, ono što je sada negde procedura, direktor Nevena i ja ćemo se povući, sačekat ćemo vas u holu, da se malo poslužimo, porazgovaramo sa Ivanom, kažete mu utiske ako niste hteli ovako javno, ali Ivan će biti upravo ovde na ovom mestu. Ja vas samo molim da nekako napravimo red da ovuda dolazite, kupite knjigu, on vam napiše posvetu ili prosto ne želite posvetu i vratite se na ovaj izlaz da bi što pre Ivan došao u hol i da možemo još da nastavimo da razgovaramo sa njim. Dakle, knjiga je 700, tako? Da, da, da. 700. Knjiga je 700 dinara. Ivan će ovde biti i vi slobodno prilazite, pitajte šta želite, kaže još nešto. E da, zaboravili smo još nešto, Ivan me je podsjetio, desila se u celoj toj priči neka izdavačka kuća koja je sad stupila na snagu i zato su njegove knjige sada u svim mogućim knjižarama. Pa reci šta i kako. Jeste, da ne zaboravim se, zahvalim izdavačku kući Aleteji i Zoranu kao izdavaču koji mi je pomogao da se knjiga distribuira u Vulkan knjižarama, u Delfi knjižarama, SKC, u Getakon i Buller Books. Objavit ću na Instagram ako neko to interesuje. I to je jedna, da kažem, posebna zahvalnost na to. Još jednom da se vama svima zahvalim. Nadam se da ćete slovo pomoći. Nadam se da će kupiti svi knjigu, dobro, to znamo. Završio bi, evo sad, dajde, i kad sam čuo mog oca, završio bi sa jednim citatom, ne čini drugim ono što ne želiš da drugi čine tebi. I to je to. Zaboravili su mnogo stvari, siguran sam, ali ovog trenutka sam se setio kada sam rekao Ivanu, biblioteka je zainteresovana da otkupi nekoliko tvojih knjiga, Ivan je rekao ni slučajno uzvičnik tačka, a onda se dogodilo to da je Ivan došao na svoju inicijativu, poklonio biblioteci 5 knjiga i za sve one koji možda nisu u finansijskoj mogućnosti da kupe knjigu, knjiga će biti na raspolaganju, znači 2 knjige u Narodnoj biblioteci u Pećincima, jedna knjiga u Ogranku u Obrežu, Lašanji, pardon, i jedna knjiga u Ogaru. Sam dobro sve rekao, Šimanovcima. Dakle, to je to. Šimanovci, Ogar, Obrež, ukoliko niste u mogućnosti da kupite knjigu, ili u biblioteci u Pećincima, Ivan je član, mi vas pozivamo da se učlanite u našu biblioteku. Tako da, eto, hvala vam što ste još jednom bili, prelazimo na otkup knjiga, najneprijatniji trenutak.